Učenici ne mogu da prihvate njegovu odluku. Verovali su da će izabrati izgnanstvo, neki su se nudili da potkupe stražare, ali ništa od toga nije bilo u skladu sa njegovim odnosom prema zakonu Atine, čiji je lojalni građanin bio. Optužen je na smrt ispijanjem otrova zbog bezbožništva i lošeg utjecaja na omladinu. Indiferentan je prema smrti, dosledan i rešen da je iskoristi kao poslednju lekciju, Upirući prstom gore, Sokrat i dalje podučava, argumentuje ili možda zaključuje. Podsećano se na Mikelanđelovog boga naslikanog na tavanici Siksinjske kapele, uličavajući mudrost i snagu u jednom telu. Žaklu i David se ovom temom obraća aktuelnoj situaciji u Francuskoj, smatrajući da je slikom moguće pokrenuti reforme. Na kraju krajeva buržovska revolucija se dogodila samo dve godine nakon što je David naslikao ovu sliku. Atmosferom i kompozicijanim postupcima David scenu izdiže iznad osjećanja žalosti koje sugerišu gestovi učenika i predlaže kao vrednost samokontrolu čak i u posljednjim trenucima života, interpretirajući tako i Sokratovo shvatanje smrti kao drugačijeg stanja bića, a ne kao kraj bića. Slika se može shvatiti kao manifest neoklasicizma jer sadrži većinu karakteristika ovog perioda – ozbiljnost teme, specifičnu distribuciju svetla, mirniji kolorit, realističnost u prikazivanju i scenski prostor. Kao i prostor na antičkim reljefima i ovaj je plitak blokiran zidom izuzev prolaza ka stepenicama. U takvom prostoru radnja je sabijena i čini se još napetijom usmeravajući posmatračevu pažnju na likove. Paradoksalno je to što ovaj surovo ograničen prostor tamnice simboliše zapravo spoljni svet kojeg društvo čini neslobodnim. Tačka nedogleda se nalazi iznad Platona, možda zato što su u njegovim zapisima Sokratovi govori sačuvani do danas. Platon je jedini od prikazanih učenika koji prihvata odluku Sokrata, nemoćan da je promeni, ali i svestan da je odluka ispravna. Sokrat je osuđen 399. godine pre nove ere za bezbožništvo i kvarenje omladine. Međutim, njega je vodila ideja stvaranja etičkog sistema koji nije podređen teološkoj doktrini, i verovanje da se dijalektičkim razgovorom dolazi do pravog opšte važećeg znanja koga moramo da se držimo ako su moralni ljudi i da takvi ljudi treba da budu na čelu društva.